Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo rešavati jednačine sa apsolutnom vrednošću. Za početak, kad vam se pojavi nešto unutar apsolutne vrednosti, recimo da kažemo apsolutna vrednost od nekog a, mi se oslobađamo od te apsolutne vrednosti tako što možemo bukvalno da obrišemo te zarade da samo ostane a, ali pod uslovom da to što se nalazilo unutar zarade bude veće ili jednako nuli, ili brišemo te apsolutne zarade i pojavljuje se minus a samo ako je to što se nalazilo u zaradi manje od nule. Dakle, uvek imamo ta dva slučaja koje je potrebno razmotriti. Ajmo sada da rešimo ovaj prvi zadatak. Kaže, apsolutna vrednost od 3x plus 2 je jednako 5. Ajmo da vidimo šta je apsolutna vrednost od 3x plus 2. Znači, oslobađamo se ovih zagrada, brišemo ih, ostaće samo 3x plus 2 u situaciji kada je 3x plus 2 veći ili jednako nuli. Ili će biti minus, pa u zagradi 3x plus 2, u situaciji kad je to 3x plus 2 manje od nule. Odnosno, to će dalje biti jednako 3x plus 2 ako je ovo 3x plus 2 veće od nule. Dakle, ovu dvojku prebacimo sa druge strane, to će biti minus 2. Dakle, 3x će biti veći ili jednako od minus 2 i ovde možemo da se oslobodimo ovih zarada, ovaj minus ubacimo unutar zarade, to će biti minus 3x minus 2 pod uslovom da je to isto, dakle, sad u ovom slučaju manje od minus 2. Opet smo ovu plus dvojku prebacili sa desne strane, to je sada dalje jednako 3x plus 2 pod uslovom ovde ovu jednačinu možemo podelimo sa 3 i ovu jednačinu možemo podelimo, ne načinu da podelimo sa 3, dobit ćemo ovde da x veći ili jednako od minus 2 trećine, a ovo ćemo da tretiramo kao minus 3x minus 2 pod uslovom da je x manje od minus 2 trećine. I sad imamo dakle dva slučaja. Prvi slučaj će biti kada ćemo umesto ove apsolutne zarade apsolutno 3x plus 2 da napišemo jednostavno samo ovo 3x plus 2 i to bi trebalo da bude jednako 5. Dakle, potpuno smo se oslobodili od te apsolutne zarade bez ikakvih posljedica, ali uz ovaj uslov ovde. Znači, sva rešenja koja budu bila ćemo prihvatati ako budu veća od minus 2 trećine. A drugi slučaj koji ćemo imati je kad se oslobodimo tih apsolutnih zarada, ostaće na minus 3x minus 2 i to će biti jednako 5, ali pod uslovom da sva rešenja koja dobijemo budu manja od minus 2 trećine. Ajmo da uradimo ovaj prvi slučaj, imamo ovo plus 2 prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je 3x jednako 5 minus 2, odnosno 3x će biti jednako 5 minus 2, to je 3, podelimo celu jednačinu sa 3, pošto ovde između trojke x puta, imat ćemo da je x jednako 3 podeljeno sa 3, odnosno da x jednako 1. I naravno to rešenje ćemo da prihvatimo jer je jedinica rešenje koje je veće od minus 2 trećine. Sa druge strane imamo minus 3 minus 2 da je jednako 5, ovo minus 2 prebacujemo sa desne strane, imat ćemo da je minus 3x jednako 5 plus 2, to je 7, delimo celu jednačinu sa minus 3, imat ćemo da x jednako minus 7 trećine. Da li prihvatamo to rešenje? Prihvatamo i to rešenje jer zadovoljava uslov da je manje od minus 2 trećine. Dakle, dobili smo dva rešenja ove naše apsolutne jednačine. Ajmo sada da uradimo ovaj drugi zadatak. Za početak ovo minus 6 ćemo da prebacimo sa desne strane i dobit ćemo da apsolutna vrednost od x plus 2 je jednaka 6. A šta je ovo apsolutna vrednost od x plus 2? Kada se oslobodimo ove apsolutne zarade, dakle možemo se oslobodimo bez posljedica te apsolutne zarade da ostane samo x plus 2 u slučaju ako to bude veće ili jednako od nule, ili da se oslobodimo zarade a da ostane minus, dakle bit će minus u zagradi x plus 2 pod uslovom da to bude manje od nule, odnosno to je sada dalje jednako x plus 2. U slučaju da je ovo plus 2 prebacimo sa desne strane, bit će da je x veći ili jednako od minus 2, ili ćemo imati s ovim minusom, uđemo unutar zagrade, bit će minus x minus 2, pod uslovom da je x manje od minus 2.
I ajmo prvo da zamenimo, dakle prvi slučaj će biti da tu apsolutnu zagradu menjamo s ovim ovde. Dakle imat ćemo da je x plus 2 jednako 6 uz uslov da je x veći ili jednako minus 2. A drugo će biti da imamo da je minus x minus 2 jednako 6 uz uslov da je x manje od minus 2. Ajmo sada da rešimo ovaj prvi slučaj, dakle ovo plus 2 prebacujemo sa druge strane, imat ćemo da je x jednako 6 minus 2, odnosno x jednako 4. To rešenje prihvatamo zato što je četvorka broj koji je veći od minus 2, onda sad ovdje imamo minus x minus 2 da je jednako 6, prebacujemo ovo minus dvojku, imat ćemo da je minus x jednako 6 plus 2, odnosno minus x jednako 8, to jest x će biti jednako minus 8, minus 8 je broj koji je manji od minus 2, zadovoljava taj uslov, dakle prihvatamo i ovo rešenje, takođe i ova jednačina ima dva rešenja. Ajmo sada da rešimo sledeći zadatak. Kod ovog zadatka imamo situaciju da je ovo apsolutna vrednost od 4x minus 1 plus 4 jednako 0. Prvo uzmemo ovo plus 4, prebacimo sa desne strane, dobit ćemo da je apsolutna vrednost od 4x minus 1 jednako minus 4. E sad, kad mi imamo apsolutne zagrade i sve ono što ubacimo u te apsolutne zagrade, bilo koji argument, kada izađe iz tih apsolutnih zagrada, morat će da bude ili veće od nule ili jednako nuli. Dakle, ne možete da dobijete neki broj da bude negativan. Dakle, apsolutna vrednost, na primjer, od 5 će biti 5, apsolutna vrednost od minus 5 će biti 5. Dakle, uvek bude pozitivan broj ili eventualno nula ako je unutar apsolutnih zagrada bila nula. Tako da, ovaj zadatak ovde nema rešenja. Zašto? Pa zato što ne možete da nađete apsolutnu vrednost nekog broja, a da to bude jednako minus 4. Ne može da se dobije negativan broj. Sad vi, ako ovo ne verujete, možete i peške da probate da uradite ovaj zadatak primenom istih postupaka kao što smo radili u prethodnom zadatku. Dakle, uzmete apsolutnu vrednost od 4x minus 1, to će biti 4x minus 1, u slučaju da je to 4x minus 1 veći ili jednako nuli, i bit će minus 4x minus 1 u slučaju da je 4x minus 1 manje od nule, pa možete da rešite zadatak. Ajmo sada da uradimo ovaj primer. Ovde ovu plus šesticu za početak prebacimo sa desne strane, imat ćemo da je minus 5 puta apsolutna vrednost od x plus 4 jednako minus 6. Uzmemo, podelimo celu jednačinu sa minus 5, imat ćemo da je apsolutna vrednost od x plus 4, ovde su trebale budu apsolutne zagrade, nisam lepo napisao, da je jednako minus 6 kroz minus 5, odnosno apsolutna vrednost od x plus 4 će biti jednako ovaj minus i minus će dati plus, pa ćemo imati 6 petine. E sad, šta će biti apsolutna vrednost od x plus 4? Apsolutna vrednost od x plus 4 će biti x plus 4 pod uslovom da x plus 4 veći ili jednako od nule, ili će biti minus u zagradi x plus 4 pod uslovom da x plus 4 manje od nule. To će sada dalje biti jednako x plus 4 pod uslovom da je x veći ili jednako od minus 4, ili bit će minus x minus 4 pod uslovom da je x manje od minus 4. I sad to zamenjujemo, dobijemo prvi slučaj. Dakle, prvi slučaj će biti da x plus 4 jednako 6 petine pod uslovom da x veći ili jednako od minus 4, odnosno x će biti jednako 6 petine minus 4, x će biti jednako, ovu četvorku možemo napišemo kao 4 kroz 1, pa proširimo sa 5, to će biti 6 petina minus 20 petina, x će biti jednako minus 14 petina, jer ovu peticu prepišemo, a oduzimamo plus 6 minus 20 i to je minus 14, odnosno to je recimo minus 3, minus 2 cela i 4 petine. Minus 2 cela i 4 petine je broj koji je veći od minus 4, pa ćemo da prihvatimo to rešenje. A drugi slučaj koji ćemo ovde imati da je minus x minus 4 jednako 6 petine, odnosno minus x će biti jednako 6 petine plus 4, minus x će biti jednako 6 petine plus ovu četvorku napišemo kao 4 kroz 1, proširimo sa 5, bit će 20
petina, minus x će biti jednako 26 petina, a samo x će biti jednako minus 26 petina, to jest x će biti jednako minus 5 celih i jedna petina, to minus 5 celih jedna petina po uslovu mora da bude manje od minus 4, da, manje od minus 4, tako da prihvatamo i ovo rešenje kao rešenje ove jednačine sa apsolutnom vrednošću. To je to za sada, pozdrav i sve najbolje!